Fenomenalna salata za zimu ili za leto kada se uželite kisele salate. Najprej ćemo da očistimo i operemo rotkvice. Pravi se jednostavno, a možete isprobati sada pa za zimu napraviti novu turu. Zatim ćemo ih oprati. A oprat ćemo i peršun. Sada ćemo peršun najpre ovako da pokidamo. Ovdje sam pripremila jednu čistu teglu u kojoj ću najpre da stavim jedan čan belog luka. Stavit ću i malo lovorovog lista. Zatim ćemo staviti malo peršunovog lista, pa dodati rotkvice. Isto to radimo i sa drugom teglicom. A sada je potrebno i da dodamo krastavac, koji sam prethodno oprala i naseckat ću ga na tanke kolutiće. Dodat ćemo i naseckani krastavac zajedno sa rotkvicama. U principu ne morate, ali verujte mi, mnogo je ukusna i lepa salatica. Ovo ću sada da stavim sa strane na moment, a ovdje sam pripremila i mladi luk koji sam oprala. Uzela sam jednu teglu koja je malo višlja, a luk isekla tako da mu odgovara ova veličina, u stvari ne baš. Isecite višak. To ide vreme roštilja. Ovaj kiseo luk, verujte mi, oduševit će sve ljubitelje pljeskavica i ćevapa, odnosno jako lepo ide u burgerima, a i u nekim lepim salatama. Dodala sam malo bibera. Dodat ću i ovdje isto tako. A dodajem malo bibera u zrnu. U teglu je potrebno zatim usuti ključalu vodu. Poklopit ćemo poklopcem, ali nećemo zatvarati, već samo ovako ostaviti da malo odstoji nekih 5 minuta. To ćemo da uradimo i sa lukom. Stavljamo poklopac i ostavljamo da salate odstoje. Nakon što je odstojalo, procedit ćemo, tačnije sipat ćemo nazad u jednu šerpicu. Dve ravne kašike soli, to je prilike na litar vode. Zatim ćemo da dodamo i u stvari jedne budu 2,5 kašike šećera. Sve ćemo da promešamo i da stavimo da ovo još jednom proključa. Pred samo ključanje ćemo da dodamo i sirće, a dodajemo 60 ml alkoholnog sirćeta. Pogledajte kako se lepo ovo farbalo u svetliju boju. Pustit ćemo sada da proključa i kuvati još možda minut. Ugasiti. Ako vam je lakše, možete i ovako, uz pomoć šolje to da radite. Ukoliko vam zafali još malo tečnosti, možete dodati još malo ključale vode. Zatvorit ćemo, pa teglu okrenuti naopako. Okrenut ćemo naopako i ostaviti da se ovako ohladi. A zatim uživati u ovoj salati, a kao što rekoh, možete isprobati pre jeseni pa napraviti recimo ovako nešto i za zimu, zašto da ne.
čuvajte ih na hladnom i tamnom mestu, a nakon otvaranja u frižideru. Puno vas pozdravljam, nadam se da će se dopasti ovaj recept i da ćete mi pisati kada ga budete isprobali. Do tada, ćao!